Da li ste znali da Žika Jakšić i Suzana Jovanović više uopšte ne komuniciraju? Nakon smrti Saše Popovića, mnogi su očekivali da će Suzana i Žika ostati bliski. Međutim, situacija je potpuno drugačija. Žika je nedavno otkrio da se sa Suzanom nije čuo još od sahrane Popovića. Priznao je da ga ona nije ni kontaktirala nakon njegovog moždanog udara, iako se cela estrada zabrinula za njegovo zdravlje. Sam Jakšić naglašava da se time ne opterećuje. Kaže da se sa Suzanom ni ranije nije često čuo jer je uglavnom bio u komunikaciji sa Sašom. S druge strane, Suzana je izjavila da o Žikinom stanju ne zna ništa i da se sa njim od tada zaista nije čula. Da li je ovo znak trajnog prekida odnosa ili samo posledica teških životnih okolnosti, ostaje da se vidi. Šta vi mislite? Da li će Suzana i Žika obnoviti kontakt ili je zauvek kraj njihovog prijateljstva? Napišite svoje mišljenje u komentarima.